Ljudi, dobro došli u još jednu epizodu. Malo mi je glas sada. Nešto. Koliko je? 2 sata. Nisam tek sad ušao, ne mogu. Nešto. Vrti mi se glavi. Kao što vidite, da ćemo igrati Clash of Clans. Vidio sam da je pitao lider da hoćeš da snimaš. Mislim, nije mi pitao, nego sam ja pitao da li hoćete da snimim jedan klip. Sve ako može. Evo ga, i da, pogledajte onaj klip prošli 7. epizoda Clash of Clansa, pogledajte onaj Niksa Zizu koji je pisao. Molim vas, mi napišite šta vam misli tu kad je on napisao, ja ništa njega nisam ne razumijem. Ko hoće trebalo se da mi je neko bar zahvalna subscribe, zašto se kaže ok, pogledat ću ti kanal, ok, dobro, ok, vidimo da li će želiti ja. Pozdrav za Milomire iz Tamhouse 7. Nisi trebao Tamhouse staviti na 7 i tek ti je Tamhouse 6, vidim ja to na tome. Slab ti je sve, možeš upgradeati sve zidove, bar na 6 ako hoćeš da ti je Tamhouse. Ovo, brate, ovo nije realno. Oj ti je. Ovo ti je petića. Neće sam glup prema ocenju. Petica. Milomir. Ide. Nisi upeo da kraješ. Dobro. Ok, veliki pozdrav za programer Coc. Tamhouse 6, da ima dalje on tek Tamhouse 6 napravio ili da, tek je Tamhouse 6 napravio. Dobro za Tamhouse 6, dobro, sam upgradio zidove sve ako splanirao do kraja. Dobro, tam ovo Wizard Tower, upgrade Wizard Tower, bar na sve na drugi. Archer Tower ti je ekstra, ovo ti ide na 7, ekstra, ovo ti je 3. Ok. Dobar ti je baza. Dobro. Ovo je jedna osnovnica. 8 ide. Tako lider je bolje od onog Miljoš. Da ljudi. Da nećemo ići u napad. Španska. Ok. I vidim kakva je moja baza. Vi napišite me u komentarima koji bi vi meni dali ocenu za Tamhouse 6. Mislim, ovako zašto. Pogledajte sve klipove po mi, onda napišite u redu. Kako mi je, ali sad ovo sadašnje, ne one prošle, nego iz oklipa. Ljudi, da, bit će za novu godinu onaj. Kako se skeč, ono, već sam uvatomiti i svašta nešto. Aj, dobro, 8+.
Ali ne zaslužuješ, ali aj dobro. Daću ti 8 plus. Moraš da upgradeš još. Eto 8 plus. Ma znam, tu ti negdje između 9 i 8. Tako, tu negdje. Da ljudi, danas bi da vam pokažem jednu misteriju. Nisam više šesti. Ovaj je ušao. Kikavte. Ko je ovo, majko? Je. Sad ćemo dobiti kike. Znam se, ja ne vidim nikak kika. Morat ćemo pukli ko flaša. Ja nisam učestvovao. Samo jedan pop. A dobro, samo šarčete. Evo čarni. Stari majster. Ja stari crčali sam jako jaki sve nabudeno. Koja ocena? Ja bi se stavio. Mislim, neću sam se zreći, ne znam. Svi bi se vi 10 stavili. Znam. Evo ko će izgledati trećem, dajmo. Kao što vidite, ima čak i pravilo u klanu. Evo ga, ja molo. Ali niko se puštuju to, ali znači možda u ovoj epizodi da kikujem ljude koji nemaju tam hal 4, 5, 6, 7, 8, 9. Njemu da one koji imaju TH4. Pitao sam lideru da li da kikujem one koji nemaju tamo hal 4. Vidimo da li će reći da ili ne. Hvala ti. Oho, kako to divan ti na 5 je ti. Sad ga pitao, lideru, da kikujem one koji nemaju TH4. Hoće li odgovor? Eto da neki lidera sad uvijek tamo. Njames. Relik taj. Neki James. Evo njemu. Pa ja tebi znam promutu, znate šta. Ne znam da li da kikujem, neću ja to predrugam. Da, please. Da. I... To... Napisao... Si... Da... Čak ste ljudi, ovdje ćemo možda izgleda kika. Svi ušli nemam pojma šta je. Samo nemam pojma. Nema ludarija. Bi kikao sve ispod ovoga ovdje. 10, ne, ispod 20. Ne. Ja bi sad kikao koji nemaju oko ove igre. Sorry bro, malo sam bio Englezi. Ne treba i nam Englezi. Hvala.
Ok, idemo mi sad na posljednji sve maki 2 dali. Don't help me, don't help me. Odeš ti meni. Kako ne mogu da ga klikam? Idem ti lidero. Ne mogu da ga klikam, nemam pojma zašto. Zašto ja ne mogu da ga klikam? Klikam i sam. Ok, da ne podržavam epizodu. Nadam se da što uživali i vidimo u sljedećem videu. Ja ću do tada da klikam sve ove koji njemu tamo očetu. Pozdrav!